Kao i svakog petka, sinoć su u Beloj kući održane nominacije odlukom za drugara. Prva nominovana je Mina Vrbaški, međutim, odluka publike je mnoge iznenadila. Publika je odlučila da drugi nominovani bude Sandi Kojić, tako da će se sutra za opstanak u Zadruzi 5 boriti Mina i Sandi. Podsjetimo, prošle nedelje, reality je napustila Martina Petrović, a nakon toga se oglasila i raskrinkala za drugare. Miljana, Bebica i Zola su najsmešniji, ali i najčudniji. Ja sam bila sa njom kada je saznala da je trudna, ona me je pitala kakvo je moje mišljenje o tome, ja sam rekla nikakvo. On me je tada čudno pogledao, ali Miljana zna zašto sam joj to rekla, jer smo bile bliske, savjetovala sam je, kako bi je i majka savjetovala. Mislim da je Bebica psihopata, u pogledu mu se vidi to, a u jednom trenutku ima te prebačaje u glavi. Na sebe je dizao ruku, Miljanom je manipulisao ispod pokrivača, govorio joj je odvratne stvari, ako ne budeš sa mnom, majka će ti umreti. Te manipulacije su odvratne, ucenjuje detetom, tako da on i tet kako zna, šta radi, rekla je Martina nedavno za republika.rs.